Evo, kao što vidite, mi smo ispred čaurnice, sa nama su Brko i to je sa nama je samo Šemso jer nema nigde gde su ostali. Vidimo u stvari jednog, ali neka ga, nek radi dalje svoju radnju. Ćao ponovo, dobrodošao u Kragujevac. Ćao, hvala na gostoprimstvu. E, ajde ovako, sad, pošto ste ovde večeras, prepuno je već, rasprodat je koncert, sutra opet, gde ste u Pazovi, gde već svirate? Stara Pazova. Kako je to ponovo biti u Kragujevcu, s obzirom da ste već obišli, sad mogu slobodno kažem, pola sveta? Pa dobro, već sad znamo, znaš, sad je nekako lakše, sve to ide. Nisam se nijednom izgubio, tako da, super, fino, odmah smo otišli u kafanu, odmah na početku, tako da se krene kako treba. Malo smo bili nešto bolesni, sad kad su se vraćali iz Beča neki od nas, ključujući i mene, pa mi je ovo sad došlo kao ono, melem na ranu malo da se vratim, da pojedem pravi obrok, popijem pravo piće i tako. Odmorio sam se, sad sam spreman, sad je najvažniji dio, zato smo tu. Aha, okay. Počinje koncert i sad sam ono napet sava. Jeli, a kako reaguju ljudi tamo po inostranstvu, kažeš bio si u Beču, to jest bili ste u Beču, onda ne znam, prošli put ono je bilo nešto Irska, pa šta još od toga. Kako reaguju ljudi i, ajde Tomac, zdravo Tomac, kako reaguju ljudi u inostranstvu na vas, s obzirom da pevate na hrvatskom, srpskom, hrvatskom, šta god? Šta je to inostranstvo? A da, za vas je sve inozemstvo, da. Ne, znam je šta je inostranstvo, šta je, mislim, u odnosu kao šta? Kako reaguju ljudi na vaše... Ko su ti gosti, ko su ti ljudi, znači... Ima ovako, što sam ja nabrao, ovako, počevši od Londona, Irske, Rumunjske, ima Rumunja, ima Čeha, Slovaka... Jer pevaju sa vama u glas ili kako? Da, Slovaka, ima čak nekih Rumuna što su kao naučili ove psovke, kao, aha. I on sve nešto, la kurvo, pizda! Ma dođu samo ovi naši hahari, dođu gore i nauče ih sve oni što nauče, nema. Pa onda neki Grk tamo, sve to ovi naši njih nauče. Odu, vrate se kućama, ovi su ostali, di su ovi, kurvo, to, Bugari isto vole, Bugari razume to isto, kurvo. Dobro, a Irci? Pa Irci su, dođu i oni, zalutaju, tipa, znaš kako Irci, ono, neku našu nađe, zaljubi se budala i dođe s njom. Tako, ona ga dovede, ajde, ideš sa mnom i onda dođe, onda kao, wow, this is great, yes, okay. Imam jednog fana što je baš Engles, stari rocker, 65 godina, Brian, naš prijatelj, živi u Sloveniji, isto ne zna riječ ovog našeg jezika. On je rođen tamo u Pekamu, znaš, ona serija Mučke, ona je tamo, on je tamo rođen, strašno. I on kao cijelo vreme nešto se nada da će naučiti, ali kao fan je veliki, dolazi na sve, evo sad me zvao, jao, sljedeći vikend nešto da se nađemo. Se ti namirisao, jel? Ne. Opro sam, pravo sam. Ornel. Ko ti dolazi pa se miriš? Ornel Kokolino, ovo ide u pranje. Ma nešto, kurva, pizda i muzika, evo, to je to. Ukratko. Kako ti ukrao kadar, ali dobro. Pa on bi iz kolike je sva, neka, to je, ja volim. E, ajde ovako, pošto vidio sam da ste ono kao uradili ono intervju za Ritam Grada ili šta već. Nebitno. To sam ja, nema. Dobro, da. U svakom slučaju, rekli ste ovdje da su bili super čvarci, šta ste još, mi smo, u stvari, ja sam lično bio tu u prošli put kad ste uzeli. Kakvi su bili, pozdravljamo svinju koja je donirala sebe za to, kakvi su bili. E, a to po inostranstvu, šta ste tamo jeli? Ajde ovdje kod nas, okej, čvarke, rakija, pivo, šta? Ne može se to mjeri, nije to kao ovdje, znaš, ali bude, naleti. To sam teo da... Opet te uvedu kod naše, ovo nas je opet ovdje u neki Adriatic restoran gdje je opet naš Adriatic. Pa Adriatic je naš, da ja znam. Pa ne ovako. More, znaš kako, more, rijeke, ove prirodne, to ti je svačije. Aha, dobro. Nema tu sad, ja sam rođen na moru. I imamo mi veliku reku, mi imamo reku. Pa, ali, znaš ono, to je svačija rijeka, oblak, to je svačije. I sad ti je li tamo kebab ili ćevap? Ovo je moj oblak, nije svačije, evi. Pa znaš, evo, sad ću ti reći, od ovih kurioziteta, šokiralo nas je da u Engleskoj stavljaju ocat, to je sirće na, svugdje, na pomfri, na sve, samo trpaju taj vinegar. Jer bilo kiselo. Pa mi ja nismo kao, do you want vinegar on chips? No. Znači, kažeš samo no. I to stavi cijelu onu bosnu. Stavi ono, deci. Dobro, veselo. To je ostalo, ideš, hamburgeri i tako. Pošto žurite na svirku, ajde da čujemo Brkovi šta radi u narednom periodu. Album sviram. I dalje, da, promovišite i dalje imamo ovaj album. Imamo gomilu koncerta, evo je sutra Staru Pazovu, onda imamo tamo Pula, po Sloveniji, svašta, vamo tamo, imamo veliki koncert u Zagrebu na jesen i imat ćemo još gomilu toga, ne smijem reći.
Sad ne smijem ništa više reći. Aha. Biće biti ono, ruka, biće, noga, Dado Topića da nastavimo torzu ili šta? Biće svega. Biće, tako, ali biće nešto svega u tom stilu. Ali opet... Evo, da si došao za 10 dana biti smio reći. Šta si baš morao danas raditi? Ja pa dobro, ajde, otkrite malo. Kad ću izaći? Sljedeće nedelje. Pa možemo, možemo. Ali da šutiš. U četvrtak. Nemoj, daj, šuti, laže. Ma pusti ga. Ma neću. Ne smijemo ništa reći. Ja ću da čutim. Ajde. Ne, javit ćemo ti. Ne smijem ti ništa sad reći. Javit ćemo ti. Prepričaj, znaš kako ono... Šta nas ispiraju? Čekaj, tebe prilog kao. Mi to nismo rekli, a ti u zadnjem ofu kažeš, a rekli su mi i da. Da. On je bio novinar, zna kakvi ste. Pa, znam, u isto smo i branši. Pa onda ja pogotovo znam kakav je on, mogu misli kakav ste. Pa dobro, dosta ti ovo. Pa ništa, hvala vam ljudi. Ajde, ako budete nešto jeli da dođem i ja, bit će dobro. Vidimo se.